ima kad ne, nisam mogu ovdje, ko što ljudi ne mogu pa lupaju na vrate. Ja neću više da uzem. Druga razlika, neko ne može, ja sam odlučio, evo razmišljam danima. Odlučila sam ja odbite. Pusti ja sam da kažem. Ne, ja neću više da učestvujem u realitiju, ne zbog toga. Realitij je divno zamišljen, divna koncepcija. Ne, druga stvar kad kažem ne mogu. Divno zamišljen sve, ja generalno ne mogu više da gledam, slušam laži, ne mogu više da vas gledam. Ljude željne popularnosti i ludila svega. Ovo je moj posljednji sastanak. Do sad sam bio prisustvovao sastancima, više ne prisustvo ništa, nigde, ni na jednom sastanku. Gde sad će se ljudi razočarati, jaba, serem su pare, sve. Moja sestra samo viče, ona kao, konju jedan ide ovo. Honorara koji je ozbiljan, honorar moja 5-6 godina da bi zaradila taj honorar, možda i više. Kocko sam i potrošio para, više nek pet ovih, nisam moj sestri, bude problem da mi kupuje cigare, ne mora kupovat će mi tata. U 40. godini. Hvala, doviđenja, prijatno.